Pripremila sam 2 kg paprika koje sam prethodno oprala i sad ću ih očistiti od peteljke i od semena. Evo ovako. I tako ćemo očistiti sve paprike. Očišćenu papriku iseći ću na krupnije komade. I iseckanu papriku usitnit ću u secku. I ovako usitnjenu papriku prebacujem u činiju i tako ću odraditi sa ostatkom paprike. Nakon paprika usitnit ću jednu glavicu belog luka. I u činiju sa paprikama dodajem beli luk. Iseckat ću i jednu ljutu papriku. I usitnit ću je u secku. I nju dodajem u činiju. Izrendat ću 500 g šargarepe. Sjedinit ću sve sastojke u dubljoj šerpi. Dodajem 120 ml 9% sirćeta, 40 ml maslinovog ulja i soli po ukusu. Ja ću dodati jednu nepunu kašiku. I sve ću promešati. I salatu punim u čiste tegle. I ovako ćemo napuniti sve tegle. Obrisat ću vrh tegle sa sirćetom. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet i od momenta kada voda proključa smanjit ću temperaturu i pasterizovati 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja vadim tegle iz šerpe. Tegle ostavite da se postepeno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe i uživajte u zimi u ovoj predivnoj salati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!